Pre nego što je Tesla počeo da gradi novi svet, otac ga je uveravao da je bolje da bude sveštenik, da bude kao on, Milutin, uvažen. Poslušaj mudre, savete moje, na dohvat ruke, nagrade svoje, kroz moždani vetar, uvati vetar, pomoći ti neće, i sveti petar. Ovako treba, kao što sad Ana Marija svira. Divna naša Ana Marica, etarska prijateljica, napisala je muziku, a ovo je sada premijerno izvođenje jednog dela iz oratorijuma Savest, Utopija Teslijana, civilizacija Tesla ostvarena ovde na sceni. I sebe odmah izbaci zlo, ja sam ti otac i poštuj to. Ne mogu tata popovedjat, duša mi drugom frekvencom si ja. Iz čoša mračnoga fakulteta, na kraju uma, na kraju sveta, bez priznanja i bez diplome. Utopija Teslijana. Ja sam imao čast da mi se poveri od ozgo i od gospodina Potkonjaka da napišem libreto, a evo, pogledajte, poslušajte, uđite u suštinu i postanite i vi Teslijanci. Za svaki pogrev, svako krštenije, dobit ćeš para i poverenje. Dragi moj sine, neću ti kriti, najteže znaj da Srbin je biti. Kad Hristu duša, nek ti se vine, do sinoda svetog, kraljevi sine. Poslušaj mudre, savete moje, na dohvat ruke, nagrade svoje, kroz moždani etar, duvati vetar, pomoći ti neće, ni sveti petar.